Bilo kova nisu bilo kakvi, da. Oprema je skupa koliko i konji. Bili dan i noć s njima. Meni nije teško kad sam kafić zaprla pa preti među njima. Da, nikada. Da. Onda kad te bišku prekrat, znaš kad na bišku pita, znaš da vidi neke pitali, na drtim konjem čisti kao uši. Ja sam gospa, ja sam da. Da, da, ti neću sad, da. Pa do se više da pisati. Da, a mene nemoj snimat, konje snimat, ga viš mene snimat. Ajde, kako će. Sve to postavljamo. Kje se tu sjedi, jel, praći, jel? Luka, kad se gospoda vozila dva trova, te su bili još dva sljaterike nosa, ko fere gledaju i tak, ne? Prešli i on malo tražila kad je bilo škore. I ona njima šišala grivu. I ja, meni malo mi srce strepilo. Pa rekao, pa dete, pa ko te... Ovi moji su bili tu glesani, nisu dete, pa sam zapisla kaj dete uće s tim škorama. Ona nje grivu, ona nje grivu, ona nje ušišala. Kad te griva zrasta više, da je na gubu. Jel jasno ti ti? Pa njima puno. Da, ja, što sad? Mada, što da, nisam, ne znaju ono, jel? Imaju visu klasi. Da. To su konji Aleksandar Veliki, Kajaši, Antonio Banderas, Zoro i tako. Da. To su više konji cirkus, šminka. Koja je to pa? Frizici. To ima on držanje u nevrat. Kad trene, sad su oni upušteni ko krave, a kad trene i onda... Onda se ovdje, da. Oni su danas odgulili 15 km. Bandića su vozili. Ajde, Bandića vozili. Da, evo i tu smo došli, sad ću vidjeti znoj. Siromaški, da. Oba dva su pastusi, iskači, ali oni moraju ko krave biti.
maneken se gleda dok hoda pista, dok sađu, dok boksa. Kaj bo pista već iz slačone išli. Da, da. Uma, da, da. Staložna mira kad krene. A čekaj, doma još imaš. Šest patula. Onda, ja se ne potupati. Ne, imam boksa. Ja znam Thank you.